Dikica Ilić, koja kao profesorka matematike radi 33 godine, kaže da su njeni problemi sa učenikom AS počeli pred kraj školske godine. Pa radi se o učeniku koji ima preko 200 neopravdanih izostanaka i možda još toliko opravdanih, znači koji nije dolazio, pohađao nastavu i sad je hteo da položi razred. Imao je već neke zaključene jedinice i za nesreću moja je bila treća sa kojom se ponavlja. Napad nije očekivala, a dogodio se, kaže, odmah posle nastave. Krenu kući i sad sam je iza sebe čula korake. Jer on je imao na nogama te one jadranke, papuče, ono kako koda, ono se čuje. U tom trenutku učenika je neko pozvao po imenu, tako da je, prema rečima profesorke, prestao da je prati. Ja idem normalno, nisam stajala. I još jedno, ajde, neka bude 50-ak metara, ne znam tačno koliko. Bez ikakvog šuma, bez ikakvog zvuka, ičega, meni udarac u predelu desnog bubrega. A kola su bila parkirana pored, na trotoaru. Ja sam pala od tog udarca, jeknula sam onako. Okupili su se prolaznici i preneli u bolnicu, gde je konstatovano da je kuk polomljen. Od zadobijenih povreda i operacije, profesorka se oporavlja na klinici za ortopediju u Niškom kliničkom centru. Ona kaže da se, posle svega što se dogodilo i tih povreda, možda uopšte više i neće vraćati na nastavu. U školi su saopštili da su i oni, kao i profesorka, u šoku zbog ovog događaja. Incident su osudili, učenika isključili, ali ne zbog napada, već zbog više od 200 neopravdanih izostanaka.